1. Dobar dan, moje ime je Danica Vučinić, ovo je 1 na 1. Kako se naziva država koja iz godine u godini sebi i drugima postavlja isto pitanje i daje iste odgovore, ne pomerajući se niti iz pitanja, niti iz odgovora? I sada je pitanje održavanja parade ponosa na istom mestu kao i prošle godine. Da li je bezbedno ili nije? Odnosno, kako je rekao ministar policije, nije sporno da li policija može da obezbedi skup, već da li će Beograd goreti. U danu mrmota oko parade ponosa dogodio se i napad na mladića koji je nemački državljanin i učesnik je konferencije koja je deo Nedelje ponosa. Ovaj napad je otvorio ponovo problem koji nam je bio dobro poznat 90-ih, ksenofobiju. Nemački ambasador je dok se mladić borio za život u našem kliničkom centru rekao da ako se utvrdi da je reč o ksenofobiji, da to daje potpuno novu dimenziju slučaju. Uprkos činjenici što su napadači privedeni, ostaje pitanje da li je premijer u pravu kada kaže da Srbija nikada neće podržavati vrednosti nasilja i primitivizma. Ne tako davno, u centru Beograda je u sred bela dana na smrt pretučen Brista Ton. Da li je bitno da li je ksenofobija ili homofobija? Zašto i ove godine debata o jednom skupu? Da li je država licemerna u odnosu prema LGBT populaciji kao što procenjuje Goran Miletić? Neka su od pitanja za mog gosta Milana Antonijevića, predsjednika Komiteta pravnika za ljudska prava. Dobar dan. Dobar. I hvala što ste ovde, Milane. Ja bih počela od, pa ne znam, ajde da počnemo od toga da u ovom trenutku nekoliko sati kolegijum MUP-a razmatra bezbednostnu procenu, verovatno da analiziraju da li je bezbedno ili nije, reći da, evo, parada ponosa će biti održana. Ajde, prvo pitanje da bude, zašto se po vašem sudu stalno krećemo u tom istom krugu pitanja? Da. Mislim da se ovde pogrešno postavlja pitanje da li u Srbiji treba poštovati ili ne poštovati ljudska prava. Mislim da i kolegijum koji u ovom trenutku o tome raspravlja mora da stavi težište na neku drugu stranu, šta sve mora da učini kako bi poštovao ono što stoji u tom ustavu koji smo usvojili 2006. godine, a ne da se polemiše o tome da li bilo ko u Srbiji treba ili ne treba da poštuje ali prava. Mi ipak polemišemo. Da, mi tu negdje jeste pogrešno, mislim da ćemo i danas pola sata provesti razgovarajući o tome da li ljudska prava treba poštovati ili ne. Mislim da je to pitanje samo po sebi pogrešno i da u nekom društvu koje želi da ide napred ono ovako nešto ne bi ni trebalo postavljati. Ali, s obzirom da ste vi imali kampanju višegodišnju koja je govorila o tome da parada ponosa ne mora da se održi, da neka druga prava, manjinska i neka druga, ne treba poštovati, zato mi danas moramo imati tu neku aktivnu ulogu, govoriti o tome da to jeste upisano u Ustavu, da to jesu zakonska prava, mi donosimo razne strategije, akcione planove, mislim, to sve donosimo da bismo neke stvari promenili. Ali hajde da podsjetimo i da je država sama donela i strategiju od 2013. do 2018. koja se upravo na LGBT populaciju odnosi. Da, da, to je jedan papir koji bi trebao da popravi situaciju vezanu za LGBT prava. Mislim, tu ima jako mnogo stvari vezanih i za obrazovanje, za neke druga pitanja, verujem da ćemo o tome danas govoriti. Da, hoćemo. Vratila sam na ovu procenu. Da li po vašem sudu te bezbednostne procene koje se tako nazivaju stručno, ali da li je to politička odluka ili je bezbednostna odluka? Šta ili policijska odluka? Koliko znam, organizatori Parade ponosa su dobili bezbednostnu procenu za prošlu godinu, koja je posle dugog niza, znači insistiranja da se taj papir dostavi, taj papir ima 4 strane. Verujem da to nije neka bezbednostna procena, verujem da je to politička procena, da li u tom trenutku 2013. godine oportuno ili ne bilo održati ovakav skup. Nadam se da ćemo ove godine videti da se nešto ozbiljno radilo na ovom planu, nadam se da su i policija i bezbednostne strukture nešto konkretno radile, da ćemo vidjeti efekte svega toga, jer ovdje govorimo uopšte o sigurnosti građana. Znači, mi ne govorimo samo o kategoriji manjina koje će biti ovdje zaštićene ili ne, nego o tome da u zemlji Srbiji postoje ili ne postoje grupe koje mogu da ugrožavaju bilo koga. U ovom trenutku to je ta LGBT zajednica, ali to nasilje, ako postoji, ono može biti okrenuto protiv bilo koga od nas. Ali, sad, mene zanima sljedeća stvar. Kako ste vi razumeli? Vidim da su organizatori Prajda dosta zbunjeni izjavom ministra policije, koji juče rekao da nije sporno obezbediti skup, već da je ključno pitanje da li će Beograd biti zapaljen. Ako nije sporno, mislim, kako razumete ovu poruku? Da, ja se nadam da je to samo nespretna, još jedna u nizu nespretnih izjava, da ćemo videti da je država nešto uradila i da oni, ukoliko stvarno postoje neke ozbiljne pretnje,
ove sadržine, da će neko paliti Beograd ili nešto tako, da će se država time ozbiljno baviti. Jer ovde ne govorimo o tome da će neko... Da, ne znam, stvarno ja ne bih ulazio u te neke bezbednostne procene. Tokom godina smo ih tražili za različite situacije, za procenu bezbednosti nekih odbranitelja i neke druge stvari, pa nismo baš dobijali... Ne, ali da li je ključno pitanje tu bezbednostna procena po vašem sudu, da ne ulazimo u bezbednostnu procenu? Ili politički teren? Mislim da li u čemu pričamo ovde? Još uvek govorimo o politici, ne govorimo o tome da, mislim da ste izašli sa nekim konkretnim podacima o ljudima koji su ovakve pretnje iznosili tokom prethodnih godina, pokrenuli neke postupke protiv njih, onda bismo danas govorili o tome da su to bezbednostne pretnje, a pošto nemamo takve informacije, ovo jeste domen politike. A kako vi objašnjavate da se stalno vrtimo u krugu tog pitanja u političkom smislu? Dakle, da s jedne strane naša država kaže, hoćemo Evropsku uniju, evo, i Vučić je to rekao juče na sastanku sa predstavnikom vlade Nemačke koji je zadužen za ljudska prava, da hoćemo tamo, da poštujemo Ustav, da će država, čak je država i finansirala ove godine deo Prajda, i Ministarstvo kulture sa 300 miliona dinara, ako se ne varam, ili 300 hiljada dinara, i doneli smo čak i tu strategiju, poštujemo formalno preporuke Saveta Evrope, a da nismo u stanju da organizujemo jedan Pride. Da dopustimo da se organizuje. Da, to tu negde... U čemu je tu problem? Da, negde mislim da postoji to neko pitanje na koje nismo dali odgovor, a to je da li je država sve uradila da do tako nečega ne dođe i da li u stvari postoji želja da mi mjesec dana polemišemo o nečemu što stvarno u nekom modernom društvu ne bi trebalo što bude predmet rasprave, da li je nekoliko sati Beograd zatvoren zbog toga što je bilo ko izašao na ulice da protestuje. A mi se time bavimo mjesec dana, ne bavimo se nekim drugim pitanjima, mi trenutno imamo i poplave u jednom delu naše zemlje, mislim su to mnogo bitnija pitanja za sve građane od toga da li će neko sat vremena izaći na ulice Beograda ili ne. Mislim da je i Milo Đukanović imao jednu zanimljivu izjavu da je rekao, pa što ne date tim ljudima da šetaju, mislim to su... Stvarno negde, mora se uprostiti. Ajde, a šta je po vašem sudu, vi se bavite ljudskim pravima, šta je po vašem sudu uzrok tome? Da, uzrok tome je pogrešna kampanja koja je vođena već dugi niz godina, gde je nekim političkim strankama to bila jedina opcija u kojima su se izdvajali od pojedinih, od drugih stranaka. Znači da ste vi konstantno imali i organizacije i stranke koje su se zalagale za kršenje ljudskih prava, govorili otvoreno protiv pojedinih manjinskih grupa, pa uključujući LGBT zajednicu. Mislim, vi sada i živite u društvu u kome se takav jedan sistem, nažalost, nekako stvorio. Vi imate i obrazovni sistem koji nije dovoljno uradio da se ovakva situacija promeni i zbog toga mislim da postoje i mladi ljudi koji možda neće čak ni organizovano, već će osjetiti potrebu i neku mržnju koja je potpuno iracionalna prema nekim manjinskim grupama i odlučiti se za nasilje. Ali to znači da onda Goran Miletić u pravu kada kaže da je to jedan licemeran odnos? Jeste, da, to jeste jedan licemeran odnos. Vi oko nekih stvari poput ljudskih prava ne možete imati baš različite mišljenja iz godine u godinu. Ja se nadam da, s obzirom da izjave premijera u ovom trenutku jesu u skladu sa ljudskim pravima i jesu, pozivaju na neke akcije koje su mirne, da se građani uzdrže od nasilja i da će na tim stavima i ostati i dalje. Da, na drugoj strani imamo ovaj slučaj, ovaj napad na mladića Nemca koji je tu došao u goste da prisustvuje konferenciji. Da li je bitno za nas, hajde, uhapšeni su napadači, sad su u ovom trenutku na saslušanju, ako se ne varam i tako dalje, svi su to nešto osudili. Međutim, da li je u ovom bitno, sada se debatuje, da li je reč o ksenofobiji ili u smislu motivacije za napad? Znači, da li je neko napadačima smetalo njegovo etničko poreklo ili činjenica da pripada LGBT, mislim, da. Da, te dve stvari ne treba razdvajati, uopšte nije bitno, ovdje je bitna bezbednost građana, bezbednost svakog ko posjeti ovu zemlju, a za koga neko proceni da ga treba napasti, bilo zbog toga što je pretpostavljena njegova seksualna orijentacija ili je njegov jezik kojim je govorio je bio pogrešan u tom trenutku. To potpuno ne treba praviti razliku, svako ovde mora da uživa isti stepen zaštite i mislim da uopšte oko toga ne treba praviti. Ali ne uživa. Da, naravno. Ali ne uživa, to je suština. Mi smo i također imali u Jukumu naše slučajeve gde smo zastupali momke koji su bili napadnuti puno autobusu
u Novom Sadu, samo zbog toga što je neko procenio da su oni drugačije seksualne orijentacije, napao je dva brata koja su se vozila autobusom mirno, nožem. Mislim, to su neke stvari gde vi vidite stvarno da postoje ljudi koji imaju mogućnost da se na ovaj način obračunaju sa vama, da je bezbednost svakoga u tom autobusu bila ugrožena, bezbednost svakoga koji je kupao pljeskavicu to veče kada je napadnut ovaj Nemac je takođe ugrožen i mislim da se time treba društvo baviti, da vidimo odakle, koji je koren toga. Znate, mi smo imali slučaj Brisa Tatona, taj slučaj još nije čak ni zatvoren, jel? I dalje se vuku... Da, imate i filmove čak neki koji se snimaju, ili relativizujući ceo taj zločin. Tako je, hoću da kažem, da li je samo hapšenje, ja sam videla da su svi nešto pohvalili brzinu delovanja policije, uhapšeni su napadači i tako, da li je to dovoljna poruka da je to nedopustivo ili treba nešto drugo da radimo? Da, hapšenje je neka izvesnost kažnjavanja. Mi kada govorimo o tome, s obzirom da zastupamo veliki broj žrtava kršenja ljudskih prava, tu je najbitnija ta izvesnost kažnjavanja. Nije bitno čak ni iznos. Ni iznos. Znači, da li ste vi dobili kaznu od 5 godina, 7 godina, to nije toliko bitno. Već da svaki počinilac zna da onog trenutka kada izvrši krivično delo, da će biti brzo uhapšen, da će biti izveden pred sud i da će u jednom fer postupku dokazivati svoju krivicu ili ne. Tako da vi to morate imati, znači, jedan tok gde neće se to razvlačiti 5 godina, gde neće doći do zastarelosti, gde neće doći do nekih drugih opstrukcija predmeta, već da će on stvarno se završiti jednom presudom. A da li postoji ta izvesnost? Pa u nekim slučajima postoji, u nekima... Evo konkretno ovo što sam pričao u Novom Sadu, to je završeno za manje od 6 meseci. Mi smo imali prvostepenu presudu na 7 godina. Mislim da je to... Ali to su, nažalost, samo izuzeci. Ali to pokazuje, ako vi u Novom Sadu možete doneti takvu presudu, stati iza nje kao sudeće veće, znači, i obrazložiti na jedan adekvatan način, to možete uraditi u bilo kom sudu u Srbiji. Znači, ta praksa može da se sprovede svugde. Sad samo je pitanje da li postoji spremnost sudija da se time bave, tužilaca, države, ministarstva, svih ovih koji se danas oglašavaju ovim pitanjem, ovim povodom, da li oni žele stvarno da uđu u borbu i da konačno kažu da u Srbiji neka krivična dela se neće tolerisati i da nema te nekažnjivosti o kojoj mi vrlo često govorimo. E sad, kada govorimo o kršenju ljudskih prava, pa i u ovom slučaju, da li po vašem sudu ovaj slučaj, recimo, tokom vikenda koji se dogodio, ima, ja sam pozvala organizatore Prajde danas, moleći ih da mi daju neku statistiku, rekli su da, recimo, dobiju preko 100 pretnji godišnje mailom ili na Facebooku i tako dalje, da ima više od 10 slučajeva, ali da jako mnogo ljudi ne prijavljuje, jer ne veruje institucije. Dakle, da li je ovaj napad onda u kontekstu ovih podataka incident ili je on i dalje pojava? Još uvijek jeste pojava. Mislim da kada pogledate broj pretnji koji se upućuju organizatorima parade, kao i činjenica da su oni nakon 2010. morali da napuste zemlju s obzirom na to da je procenjeno da je njihova bezbednost ugrožena u tom trenutku. Mislim, to su sve neki pokazatelji toga da moramo još mnogo toga da radimo. I da će ovo možda biti prvi korak. Znači, da vi relaksirate atmosferu, da govorite o tome da ničije pravo ne smije biti kršena, da ta poruka stigne sa vrha ove države i da vi konačno jednu stvar skinete sa dnevnog reda. Mislim, to je uradila i Hrvatska. Vi sećate se da su i oni imali takođe nerede i u Zagrebu, mnogo veće i u Splitu. A evo sada, mislim, sad su ih registrovali, doneli zakonu. Da, mislim, te stvari se, mislim, potpuno nezapaženo prolaze, kažu, mislim, i u Zagrebu i, ne znam, i u Osijeku i na drugim mestima. Mislim, to je jedno od ljudskih prava koje da vi... Dobro, ali mi dobijemo poruke... Ajde, da kažem, i prošle godine, doduše bio onaj incident, mislim da je Dačić napravio kada je govoreći o LGBT populaciji, ali mi realno, najviše ljudi nikada neću reći, ne sme, jel? Nećemo poštovati ustavna prava, nećemo, naprotiv, mi konstantno dobijamo poruke da svačije ustavno pravo mora da se poštuje. Ponekad, vrlo često čujemo to ali, to je sad negde problematično, ali onda sada tu stavite ili bezbednost ili neke od poruka, ne date dovoljno informacije o tome šta se stvarno krije za... Pa dobro, to znači da naša ustavna prava onda nisu garantovane. Naravno, da. Ja ne vidim zbog čega sada ako jedno ustavno pravo uspete iz godine u godinu da ne sprovodite, zbog čega neko drugo ne bismo isključili... A da imamo i odluku Ustavnog suda kada je reč o... Da podsjetimo... Da, također Ustavni sud jeste dao svoje mišljenje o paradi ponosa. On je zauzeo stav da na ovakav način država ne može uskraćivati prava
građana na slobodu okupljanja i mislim da je to jasno stavljeno i pred sve nas kao nešto što mora da se sledi. Jer ako vi uništite i kredibilitet Ustavnog suda, mislim da smo tu poljuljali onda sve institucije, a ne verujem da to iko od nas želi. A vi mislite da je uništen kredibilitet Ustavnog suda? Pa ukoliko se iz godine u godinu... Pa prošle godine da, je bilo zabranjeno. Da, prošle godine je bilo zabranjeno. Da, ali ta odluka je doneta prošle godine. Mislim da bi moglo evo danas da se takva odluka stavi na snagu. Mislim, i u nekim drugim slučajima mi pokazujemo da ne poštujemo institucije, a mislim da je to loša poruka za građane. Mi njih moramo uvoditi, mislim, sve građane uvoditi u neke sisteme vrednosti i to, mislim, su potrebne određene godine. Ako suštinski razmišljamo o tome zašto se zabranjuje ta, ok, verujem, bezbednostna procena, ajde sad ne možemo, ok, to je zvanična verzija. Ali suštinski, zašto po vašem sudu političari imaju problem sa tim da se pojave, na primjer, na takvom jednom događaju, da ga podrže. Ja sam videla da su organizatori Prajda pozvali predsednika i recimo, sećam se da je prošlo... To se još uvijek ne shvata kao jedan akt hrabrosti, a mislim da bi tako trebalo se shvati. A šta je tu hrabro? Koje, nažalost, pa da, ali oni koji je ovog momka branio to večer, jeste pokazao određenu hrabrost kada vi stanete i pokušate... Da, to se ne vidi na svakom snimku. Da, pokušate zaštitite nekoga koga usred Beograda neko napada. I to su negde ti akti hrabrosti koje moramo videti sve više i više. A kada govorimo o političarima, to ne samo da je hrabrost, to je njihova i dužnost. Ako vi vodite ovu zemlju, ako vi predstavljate bilo koju instituciju, vi ste dužni da poštujete Ustav, mnogo više nego oni koji nemaju mogućnost da to rade javno i da na taj način promovišete ceo taj sistem koji je napravljen za građane. Ali zašto nisu dovoljno hrabri da to čine? Jer ovde nije pitanje poštovanja Ustava, čini mi se da hoćete nešto drugo da kažete. To je ta politička neka pragmatičnost koju smo vidjeli u prethodnom periodu kada su donošene odluke da biste vi izgubili glasove u trenutku kada podržite određenu manjinsku grupu. Mislim da su to sve pogrešne i procene i pogrešne želje nekoga, ukoliko želite da vodite zemlju napred, ukoliko želite da neke stvari promenite, onda morate donositi ipak hrabre odluke. Doneli ste ih po nekim drugim pitanjima, mislim da možete doneti i po ovom pitanju. Da, jer ja sam čula recimo ministarku, ako se ne varam, mislim da je ona to rekla, ministarka za evropske integracije Jadranka Joksimović, koja naravno podržava održavanje Prajda, ogradila se da će videti šta će mu podlučiti, ali je rekla u jednom trenutku, mislim da je gostovala pre neko jutro na RTS-u, da bi održavanje Prajda bilo dobro za državu. E sad, kada to čujete, kako vi to razumete dobro za državu? Pa bilo mnogo tih nespretnih izjava, mislim da to nije dobro samo za državu, već za građane. Znači, ako vi napravite sistem u kome se njihova prava poštuju, mislim da onda oni mogu s pravom tražiti sva prava koja su upisana u taj ustav, ekonomska, socijalna, neka druga. I to negde ne treba vezivati za evropske integracije i neke procese koje ovo društvo... Ali za to se upravo i vezuje. Da, nažalost da, zašto mi to nekako kvantifikujemo, a pogrešno je to raditi, mislim da to ne treba napraviti... Treba praviti sistem vrednosti, a ne... Da, jer ja sam videla, verovatno znate te podatke, ali poverenica za ravnopravnost konstantno ponavlja te podatke statističke koji su onako prilično porazni. Ona kaže da svaki drugi građanin smatra da je homoseksualizam bolest koju treba lečiti, a da više od 80% ispitanih ne želi LGBT osobe u svojoj porodici. Pa ako tako društvo ima ovakvu statistiku, a šta biste vi rekli, a kako se zove to društvo onda? Pa nije dovoljno razvijeno za neka i nije dovoljno osjetljivo za određena pitanja, ali sad to ne treba svaljivati odgovornost na društvo, već na one koji to društvo predvode, one koji edukuju sve te ljude. Vrlo slična situacija, poverenica je radila još jedno istraživanje vezano za institucije koje je pokazalo da oni koji bi trebalo da štite prava, znači sudije, tužioci i neke druge institucije, ne razumeju uopšte pojam diskriminacije, ne razumeju neka prava da bi ih trebalo štititi i tu treba onda tražiti i koren svega ovoga. Znači neko ovde ne radi dobro svoj posao, ukoliko ne poznaje sve ono što su njegove obaveze. I sad postavljam pitanje, a kako je to moguće? Pa moguće u jednom društvu koje je zapušteno. Znači moguće u društvu koje je izašlo iz ratova, koje je neki sistem vrednosti koji je postojao. Fakat je postojao i u Beogradu, mislim, i cijela Srbija i
ova Jugoslavija bila prilično otvorena i za strance i za sve druge, ali to se negde tokom godina izgubilo i imamo ove incidente koji pokazuju da još mnogo treba raditi. Jer postavljam pitanje sledeće, ako govorimo o institucijama, kako je moguće da predstavnici institucija ne razumiju suštinu ljudskih prava? Jer mi konstantno debatujemo o temi koja je neupitna, jel? Debatujući zapravo o tome da li neko ima ili nema pravo. Da, da. A ne debatujemo o tome da treba proširiti polje prava. Da, površno se stavlja se akcenat na to da vi uopšte možete u javnosti izneti stavove da nekoga treba ubiti ili tako nečega nešto, a da za to ne snosite posledice. Znači, to su pogrešno postavljene vrednosti i o tome da mi polemišemo danas da li neko pravo treba poštovati. Evo i vi, ja sam danas razgovaramo o tome da li će biti pravo ili neće. Mi smo žustri u tome nekako da branimo neke stavove, ali, kažem, to je, u ovom trenutku možda to treba tako jasno reći. Ne postoje dva ekstrema, znači oni koji poštuju ljudska prava i oni koji žele da ih krše, već je poštovanje ljudskih prava ono što je u centru, a kršenje ljudskih prava mora da postane ekstrem protiv koga se celo društvo bori. Ajde samo malo da napravimo jednu paralelu u odnosu na, da li imate utisak da je u ovom, da je ove godine, da su događaji oko Prajda, da je atmosfera bolja, gora nego prošle godine, da je ista, kakav je vaš utisak? Pa mediji ne otvaraju ovu temu u nekom negativnom kontekstu previše, kao što su ih neki prethodnih godina radili, ali vi nemate afirmativne tekstove. Znači, to je analiza koju je radila organizacija, jutro smo baš predstavljali, u Kući ljudskih prava. Tu se vidi da čak i ove najozbiljnije novine nemaju mnogo afirmativnih tekstova, tekstova koje neki adekvatan način otvaraju. A šta bi bio afirmativan tekst, da kažem? Da vi govorite o pravima. Ovo baš danas što govorim. Znači, da govorite o pravima koja su, svaki građan ima određena prava upisana u Ustavu. Jedno od tih prava je sloboda okupljanja. Ono se sprovodi onog trenutka kada vi podnesete zahtev MUP-u da želite da se na jednom mestu nađete. Mi, koliko znam, koliko već ste to čitali, koliko dugo čekamo na odluku o tome da li je Parada ponosa dozvoljena ili ne, znači da li će neko uopšte dati bilo kakav odgovor na zahtev koji su organizatori podneli. To su sve neke stvari koje su nedopustive. Ali da li je bolje ili gore? Znači, šta biste rekli za atmosferu oko Parade ove godine? Pa mislim da su politike... U stvari biti, mislim, mi uopšte ne pominjamo različite stvari koje se dešavaju u toj nedelji ponosa. Mi samo pričamo o crvenoj liniji, a to je da li može ili ne može taj skup. Da. Znači, kakva vam je atmosfera? Poruke političara, evo, poslednjih nekoliko dana malo odskaču, mislim da su one pozitivne, koliko god da su to stavovi koji će morati još dugo da se ponavljaju da bi oni dobili neke efekte. I ne vidim da postoji neka jača kampanja u medijima protiv organizovanja, to jest organizovanja Parade ponosa. Nadam se da će se to nastaviti i dalje i da će ovaj incident ipak poslužiti kao jedno upozorenje svim građanima da je bezbednost svakog od nas ugrožena, da to nema veze sa tim da li vi pripadate ili ne pripadate nekoj manjinskoj zajednici, već o tome da država treba neke stvari da garantuje svima. Da, inače danas je... Pa i strancima. Da, kada pričamo... Da, pa i strancima. Da, kada pričamo o... Evo, ovim stvarima, o toleranciji i tako dalje, inače danas je Međunarodni dan demokratije, slučajno, i nekako, ne znam da li ste videli danas naslovnu stranu Blica, pretpostavljam da jeste, i sada je, kada je reč o medijima, o slobodi govora i tako dalje, ključno pitanje da li će Utisak nedelje ostati na 92-ici ili neće. I ono što hoću da pitam, to jeste odluka menadžmenta. Međutim, s druge strane, u kojoj meri, po vašem sudu, bi se uopšte odlučivalo o takvoj jednoj emisiji da je atmosfera u državi drugačija? Ili da je, kako da kažem, da na Međunarodni dan demokratije nemamo potrebe da pomenemo da je Međunarodni dan demokratije? Da, mislim da ovde se otvaraju mnoga pitanja o tome koliko javnost želi da čuje neko drugačije mišljenje s jedne strane, a sa druge strane koliko političari su spremni da čuju kritike. Ova emisija je stvarno na jedan otvoren način govorila o svim temama koje su bitne za građane. Ja verujem da svaka emisija imala izuzetno
veliku gledanost kod ljudi koji žele ovu zemlju da promene na bolje i mislim da je to, da će biti veliki gubitak ukoliko se na takav način završi cijela priča. Pa ne, kažite. Što se misli? Htela sam da uvežem to sa tim Međunarodnim danom demokratije gde mi u 2014. mada problemi postoje u brojnim zemljama, u 2014. godini debatujemo o cenzuri i autocenzuri. Dakle, o nekim elementarnim stvarima. Gađajući se time da li to postoji ili ne postoji. Da li je utisak o cenzuri i autocenzuri ispravan ili pogrešan. Mislim, kao da... Da, za to su se pojedini novinari izborili, mislim da si Utisak nedelje i tekako izborio za to da otvoreno govori o mnogim pitanjima. Mislim da tu sada treba govoriti s jedne strane o pritiscima kojima su ovi novinari izloženi, menadžment i bilo ko donosi odluku o ovom pitanju i o nekim drugim pitanjima, a sa druge strane govoriti o spremnosti nekoga da na ovaj način uđe u polemiku, otvori sva pitanja koja su bitna i da na taj način pomaže javnosti da neka pitanja na adekvatan način zatvori. Mislim, vi ste to mogli da radite preko Utiska nedelje, preko nekih drugih emisija, ali nadam se da sva ta vrata neće polako biti zatvorena, jer to nije dobro. Nije dobro ni za onoga ko želi da vodi ovu zemlju napred, a nije dobro ni za građane koji ipak moraju da razmišljaju i da neka pitanja sami, znači da imaju mogućnost da čuju različita mišljenja, a da nekako provokativno o tome govorite. Dobro, a kad bih vas pitala sad na prvu loptu, eto, ukida se Utisak, mislite da je to komercijalna odluka ili politička, šta biste odgovorili na prvu loptu? Politička. To znači da smatrate da postoji ili da ne postoji kritička javnost u državi Srbije u ovom trenutku? Smatram da ona očigledno je izuzetno sužena i da postoje dovoljno efikasni mehanizmi da takve odluke, da takve ponašanje bude na neki način sankcionisano. Pa vidjet ćemo sad. Da, evo, ima jedan, kada govorimo sada o kritičkoj javnosti i tako dalje, verujem da su mnogi novinari dobili taj mail, vi to je slučaj vaši, odnosi se na parlament. Da. Gde je čak i kao poslaničko pitanje ministru Ljajiću postavljeno pitanje jednog konkursa koji je oboren, ali na koji je primljen neko ko je po partijskoj liniji umjesto stručnjaka. I sad, o čemu se tu radi zapravo? Da, ovdje se radi o jednom čovjeku koji je pokušavao da dokaže svoju stručnost, a za skupštinskom govornicom je od strane ministra Ljajića bio prozvan da ne posjeduje, znači da ne posjeduje adekvatne kvalitete i on je samo zahtevao da dobije jedno objašnjenje ministra zbog čega je tako nešto izrečeno i mislim da tu treba sada govoriti, znači nečija prava jesu povređena, on je doneo kod nas radnu knjižicu da je pokazao da nije imao više poslova i tako dalje kao što je navedeno za skupštinskom govornicom, tako da je nemoguće da su svi njegovi poslodavci dali neki negativan sud. Ali tu sada govorimo o toj težini te javno izgovorene reči koja može nečije prava povrediti, znači u ovom slučaju povredila prava jednog stručnjaka iz jedne oblasti, a ovde govorimo o edukativnoj populaciji. Vrtimo se stalno u krugu elementarnih prava. Da, elementarnih prava i uopšte težini te reči koja mora da se shvati. Znači svako ko u javnom prostoru šalje neke poruke mora biti svestan tih posledica koje one mogu imati i evo da mogu nečije prava povrediti, danas je to taj čovjek pred Narodnom skupštinom, neka manjinska grupa, sutra to, nažalost, možemo biti vi i ja. Hvala što ste bili gosti emisije 1.1. Bila ovo emisija 1.1. Gost je bio Milan Antonijević, a ostanite i dalje sa nama. Prijatno.